Najveći glumen zemlje. To ti je rodna gruda. A od svih čuda koje se na njoj zbivaju širom leta, za mene su najveća i najdivnija čuda. Nežna upornost trave i ljubav suncokreta. Suncokret je trenutak koji me boli. A trava, to je večnost. Pamćenje, zaborav. Treba voleti tako kao što suncokret voli. I pritom biti uporan kao što je uporna trava. Trava je uvek mlada, a suncokret je stara. Zato i raste svuda. Nežna i neoprezna. Trava ne štedi ni staze, ni groblja, ni oltara. Trava ne zna za milost. Jer ni za možnost. U travi sam se rodio, u travi rastu. Spavao, od nje sam travu upornost. Od suncokreta zlata. Borio sam za života koji ste vetiti s travom, nego posle otići na štinu. Trava je moje svakodnevno i praznično delo. U njoj sam i kosa i rosa, u njoj sam i kiša i suša. Trava, budi nežna, kad uđeš u moje telo, kao ja što sam kad uđem u tvoju zelenu dušu. Hvala.